Ideš gde te srce vodi, pre ili kasnije. Biljana Bajec po zanimanju je grafički dizajner, a slikanje voli i uživa u njemu, otkad zna za sebe. Dugo godina nije slikala, ali njeno srce ju je vratilo na pravi put, put slikarstva. Mogu da kažem da mi je slikanje ljubav iz detinjstva, jer kao mala sam volela uvek da crtam i nekako bi je bilo uvek super i zanimljivo i ta ljubav nekako se opet sad vratila i jednostavno čovjek mora da sluša sebe i svoje srce i na kraju se opet vrati na ono što voli da radi. A da kažem, slikanje na svili, to mi je bio jedna vrsta izazova. I inače slikam i pored slikanja na svili, bavim se slikanjem na platnu i na drugim površinama, ali hoću ja kažem da mi je svila nekako prirodan materijal i jednostavno vi kada slikate nikada ne možete da dobijete identičan motiv. Znači, poenta je u tome da je to jako originalno i jednostavno nikada ne možete da dobijete jednu te istu sliku. Znači, ta ljubav njena vezana za slikanje potiče još od detinjstva iz vrtića, tako da ona se ovim počela nedavno baviti. Mislim da su njene slike na svili veoma zanimljive i pogotovo te marame, znači, koje ona sada izlaže. Mlada žena uspešno slika na svili. Njene neobične i jedinstvene marame jarkih boje i upadljivih dezena namenjene su pre svega hrabrim i nezavisnim ženama koje žele da budu primećene. Eto, mogu da kažem da su moje marame nekako odlika žena koje su nezavisne, koje su hrabre, koje vole i mogu da iznesu te jarke boje. Mislite da je jednostavno slikati na svili? Ukoliko do sada niste probali, ne znate koliko je fizički teško. U pravu si, uopšte nije lak i jednostavan posao, čak i fizički malo zahtevnije, jer bukvalno vi dok slikate, vama je sve vreme ruka u vazduhu. Što više slika, sve je bolje i brža. Praksa čini svoje, a ljubav ka slikanju leči čak i bol u leđima. Praksa je čudo, znači vi što više slikate, sve ćete biti i brži i precizniji, tako da u principu težak je, zahtevan je posao i čak vas i kičma posle dužeg vremena boli od položaja i sve to stoji, ali ta ljubav, kako da kažem, prema slikanju i prema svemu je jača od svega, tako da bukvalno ja kad krenem to da radim, ja ne razmišljam ni o čemu, samo se prepustim trenutku i onda je za mene sve lako. U potpunosti je samouka. Pomoć u savladavanju slikanja na svili nije potražila čak ni na internetu. Ja sam samouka, znači nikome, nisam išla nikakve kurseve, znači nisam gledala nikakve tutoriale čak, jer imate sada, vam je dostupno, hvala Bogu, preko interneta materijal, možete da pogledate bilo šta vas zanima. Jednostavno sam rešila u svojoj glavi, to jest pogledala sam neki prilog i nekako mi je to delovalo jako interesantno i zanimljivo i rekla sam: Biljana, znači ako možeš na nekim drugim podlogama, zašto ne bi probala na svili, jer to mi je nekako baš kao da se rodila ljubav na prvi pogled. I ja jednostavno sam nabavila materijal koji je potreban i rekla sam probaću i tako se sve desilo. Znači ja čim sam probala da naslikam prvu sliku, znači to je to za mene, ja sam pronašla negde taj svoj, da kažem tu svoju ljubav.